da napravim najveći bubble tea na svetu. Izazov prihvaćen. Ovde ništa apsolutno što je veliko i što možemo da iskoristimo. Ako ovde nema, nema nigde, znači. U tome da pravimo? Ne. Ovo... Znaš kao kad uhvatimo više, da uhvatimo i da stavimo kao u vazu. Uzmi tu ili ovu manju kao, a ovu veću. Ovu veću. Da bi što lakše izvadili i stavili. To. Uzmimo ovo i sa tim promešamo lagano, a? Da. To je inače, valjda, ona akladije. Ovo bre, ovo je za kuvanje čvaraka. To ćemo. To ćemo uzeti. Tamo se nalaze ogromne maze, tako da moguće da tamo možemo da nađemo. Ćemo ovo, a? To! Da. Ogromna je. Ovo je veći od mene. Kao pola tebe. Ju, zamisli u ovome bubble tea. Top, ajme na kasu da kupujemo ovo i idemo brzo da pravimo. 10. Evo kartica. Ljudi moji, sad kad se pojavim Neveni s ovim na vratima, znači ima da crkne od šoka. Da li znaš šta je ovo? Ovoj bubble tea može čak da bude i magičan. Mislim, normalno. Ali ja mislim da će biti najveći bubble tea koji su ikada iko na svijetu napravili. Šta ti misliš? Mislim da će biti ekstra. Ja sam za svaki slučaj poneo 3 kantice bobica, ali s obzirom da neće baš, ja mislim, stati sve 3 kantice, ovaj ti ćemo sad 2, ali vidit ćemo. Inače, ljudi, samo da vam kažem da će u sljedećem videu jedan moj subscriber osvojiti ovaj White Shark bežeći miš, tako da obavezno bacite subscribe i lajkujte ovaj video. I ljudi, dobrodošli na Boba štand. Ovaj štand će da zapiše danas istoriju, zato što ćemo na njemu da napravimo najveći bubble tea na svijetu. Ono što će nam biti potrebno za najveći bubble tea na svijetu je, naravno, najveća posuda koju smo našli, najveća hvataljka za bobe koju ste ikad u životu vidjeli, oglagija za čvarke. Ona će nam služiti da promješamo lepo bubble tea, da se sve to lepo sjedini, pošto ne možemo da promućkamo. I naravno, treba će nam puno bobica. Raspašće nam se bobo štanje. Pošto će nam ovo biti jako malo sirupa, jer mislim da na onoliku količinu je ovo baš malo, treba će nam malo više. I naravno, treba će nam mnogo čaja, ali to sad neću iznositi, neka se još malo hladi tamo u frižideru, a mi idemo polako sa prvim korakom. Juj, kako je sve te svajim. What? E, sada ćemo tačno da vidimo koliko će nam trebati bobica, ali ja nešto razmišljam da to ide fazon do ovdje. Da ga cepimo do ovdje. Eto, ovo je moment. Pola njih popuća dok smo bacili. Da ipak uzem manju cerijku, a? Ova će da radi posao. E, sad smo spremni. Juuu! Izgleda će ovdje biti dovoljna samo jedna kantica ovih bobica. Ona sam isto probala. Pa ja sam mislila da će ovo iskreno biti mnogo manje. Ljudi moji, ovdje ima mnogo bobica, ja mislim da ne treba više da se dodaje, zato što dok dodamo još sirup i dok dodamo još puno čaja, to će biti prepuno. Tako da ja mislim da nam više bobica ne treba. Sad je na vreme došao sirup. Ti gledaj da ne preteram. Gledaj i kaži mi stop kad misliš da je dovoljno. Ha? Još? Otišla je više od pola ove. Pogledaj kako moćno izgleda ova boja naranđasta sa zeleno. Okej, ja misliš da je tamo. Ne treba više. Ne treba. I sad to treba tako puštiti da se... Ovo će biti najbolji bubble tea na svijetu. Pogledaj kako ide. Ljudi, obavezno da lajkujete ovaj video, zato što ovo ako uspijem da popijem sve. Ja ne znam onda, ili ću završiti na hitno ili nemam pojma. Gotovo! Ovo definitivno neće više moći da stane ovdje, zato što će ovdje sve raspadne, a iskreno meni ovaj boba štanc treba, tako da ćemo sad da pređemo na pravi kult, ako uspijemo ovo naravno da podignemo. Zaboravili smo glavnu stvar, a to je moja boba varjača. Brate, ovo može skoristi kao ovaj... Kako se kaže? Veslanje. Vesla. Ljudi, pogledajte koliko su boje prelepe. Znači, idemo od žute ka zelenoj do brown boje. Trenutak i
Jao, znate koji osjećaj. Ljudi, obavezno lajkujte video ako biste vi probali ovaj bubble tea. Ja jedva čekam da ga probam iskreno. Mislim da nam ipak treba da manje ovakva riječa. Ja sam sad kreznio iskreno, ovo je malo i teže nego što sam mislio da će da bude. Jer ovaj sirup neće da pređe gore. Ja ne znam kako ovo smutiti, a da bude malo lakše. Neće uopšte da prođe ovaj sirup. Mislim, hoće, ali mora polako i treba strpljenja, ja strpljenje nemam. Treba dodati tajni sastojak kako bi ovo delo bilo magično. Sad ste li magično. Nova tvora mešanja. Joj, a rekli su mi uči školu, Miloše, uči školu, uči školu. Ja im nisam verovao. Vidi ovo. Šta se dešava? Dešava se magija. Aha. Šta kažeš ti na ovu meće, a? Jel vidiš da znam odokativno da stavim? A ne ono kad stave kao previše ili premalo, ja odokativno stavim, ali bude dovoljno, vidi? Prejako. Čekaj, ja ću ovaj bubble tea morati da popijem na kraju, jel? Pa kako ću ga popiti? Treba će mi neka džinovska slamčica, najveća slamčica na svetu će mi trebati da popijem sve ovo. Sad za ovaj najveći magični bubble tea na svijetu treba da napravimo najveću slamčicu na svijetu kako bi uopšte mogli da ga popijem. Imam samo ove slamčice koje inače poslužujemo u Bobalandu, tako da od njih moram da napravim jednu, tako da valjda ćemo to uspjeti. Šta ti misliš, Jelena? Naravno. Uspjela? Da. Kako sad ove dve? Znači moći? Ako ovo uspe, i ako ja uspijem da popijem sve ovo sa ovim, ja stvarno ne znam. Još ovo. Šta? Odsjećam... Da... Čekaj. Zamisli, Guinness se upiše u knjigu rekorda za najveći bubble tea na svijetu. Kad pogledaju ovaj video. Tako da obavezno, a lajkujte kako bi došlo do Guinnessa. Ok. Čekaj. Nema bre, ne možemo, neće. A? Hoće? Hoće. Dobro. Neće. Neće tu praviti problem, još jedna, jel? Kako patim? Ljudi moji, uspjeli smo da napravimo i najveću cevčicu na svijetu. Ja se iskreno nadam da će ovo biti dovoljno, a hoće pogledat, hoće. Ma de bre, još ću morati nekako da se popijem nešto da pijem. Mislim da mi imamo najbolji magični bubble tea, šta ti misliš? Najbolji na celom svijetu. Sve na celom svijetu i najveće i najbolji na celom svijetu. Ja sam spreman, izazov prihvaćen, da probam da popijem sve ovo. Ako se šlogiram, bitno je samo da lajkujte video. Klima se, joj klizi mi za ruku, klizi. Ajde, kriču se sad. Ajde. Jo, ljudi moji, ja nisam spreman iskreno za ovo. Ja iskreno nisam spreman. Ja ne znam šta će meni da se desi ako ja ovo sve popijem. Ne mi telefon da googlam da može da se desi. Sada ćemo prvo da pretražimo da li se može umreti od prekomerne doze bubble tea. Iskreno, ja mislim da ne može. U stvari, od svega može da se umre ako pijete previše, jedete previše, čak i previše vitamina, tako da ni od ovoga ne može ništa biti, tako da neću da googlam. Pre nego što se usudim da počnem da pijem ovaj bubble tea, prvo ću da pozovem neke svoje prijatelje da vidimo njihovu reakciju, šta će da kažu kad vide ovaj bubble tea. I ljudi, kao što možete vidjeti po njenoj reakciji, šokirala se kad je vidjela najveći bubble tea na svetu. Nažalost, nismo uspjeli da snimimo zvuk, ali bar imamo reakciju. I sada zovemo Ančićku. Ančićka će da mi da svoju iskrenu reakciju na naš najveći bubble tea na svetu. Ančićka, da li možeš ti sada da mi daš svoju iskrenu reakciju za nešto najluđe što sam do sada napravio? 3... 4... Napravili smo najveći bubble tea na svetu. Pogledaj ti, i najveću slamčicu na svetu smo napravili i pogledaj ovo. Ovo ti je ananas sirup i bobice od limuna i naravno napravili smo da bude magični, vidi. Ti si lud. Raspala mi se najveća slamčica na svetu. Hoću da pređem odmah i da probam da li ću uopšte moći da pijem, da li ću uopšte ove bobice moći da prolaze kroz ovu slamčicu. Tako da ja sam spreman, a nadam se da ste i vi. 3, 4, sad! Lepo. Pa prelepo je bre, nego negdje mi je prolazi vazduh. Ali su mi dve bobice ušle u usta, tako da... Ipak nam ovo radi, Jelena, ipak nam ovo radi.
Malo smo preterali sa sirupom. Što znači da ću možda i da umrem? Ljudi moji, pošto je ovo nemoguće popiti sve u jednom videu, ja ću ovo sad sigurno da pijem jedno 10 dana. Obavezno ostavite like na ovom videu, jer ako stignemo do 20.000 lajkova, snimit ću video gdje pijem sve ovo u jednom danu. I naravno, obavezno bacite subscribe, jer se bližimo 200.000 subscribera.